Ovo je 6-1-0-5-4-1-2-7. Klok. Isto mu žikljaju da nas kada je vikala klok je jo. Mi smo ga i bit ćemo fini klok. Kako? Šta te ona mene zove Fufa. Kobo? Malo Ilhana. I ja, kad sam mošla brat malo ne kažu, oni mene viću Fufa, Fufa, rekao, pa joj, ja sam Fufa. Kaže ona, pa znaš ti Fehoda šta znači Fufa, rekao mu što će noć moje ime. Ma kaže, nije ona to, pa de mi košta, ali nisu mi ti reći taj opet Fufa. Pa ja. Uvijek mene malo uvijek viće Fufa i svakve sad viće kroz selo Fufa. A jebo, rekao, majč moj, ovo. A ja kažu da je to nešto, eto, to tako što ne valja. I ne smije me više zvat Fufa. Ne smije, nemoj više to, molim te. Nemoj. One mene zovu Fufa, sa svoj dica i ovi veliki, kogod nam ide viću Fufa. Ne valja. Jel da? Mo nek viću, samo nek mene udara išta. Nek viću. Nova godina je stigla, sa njom i novi nastavak razgovora sa odličnom sagovornicom i veseljakom iz Poda kod Travnika. Svi ste imali priliku već upoznati, a evo nas opet sa Fehadom Kasumović, koja je onako za kraj prošle godine začinila sve naše priče sa veselim i otkačenim humorom koji samo ona zna prepričati na neki svoj način, a uputiti čak i na sopstveni račun. Fehada je naravno ona ista, a priča još urnebesnija. A ja ću, kao i inače do sada, upozoriti sve naše gledaoce da ova priča sadrži malo veću dozu humora i može izazvati određene nus pojave, poput suza i grčeva u obrazima. Nije, ja mislim da Fehada da si saznao, a šta je ono? Pa ja rekao su mi onda gore, rekao su mi šta je to, Bože, rekao se očuvaj, pa što se tako nadla ime, ona nije znala izgovora dobro. Fehada. Ja nije znala, e onda ju je najlakše bilo Fufa. A ona je tebi, pa Bože, tepao. Ja, i ona meni, ja. Moja ime, hodba vam svoje kuhice. A Mirjana, moja sestra. Hodba vam svoje kuhice. Eto vidiš, sama sebe ona tako zove i tepa. Hod, tepa. Ja, hod, još gore. Vama Ilhana dođe kao unuka. Jo, bo volimo je mi. Volimo mi Ilhanu. Ona dok dođe iz škole, da kaže, Fehode, ona drugčije rekne. Kad je bila mala, nije znala ime reći. Pa, neobično je, neobično. Koliko ste dugo prijateljice? Kako je došla? Ovo je to 13. godina kako sam ja došla ovdje. A Hanka? Hanka je došla prije. Od ove mine. Da? Jo, Hanka odavde iz Poda. Ona iz Bukovice je došla. Iz Bukovice. A, guhi. Fina je onaka staci. Ali, zdravlje mori. Koga nju? I čovjeka reče ti. Munjak, mori ga odkinuo, šta mu je odrzalo? A nije, imao prostatu. Brug, brug. Ne, šta mu je rizalo, tamo je ono šta će morati. O, bože. Isjećam ovo, isjećam. Ja, onaj kurižu šta hoće, šta će rizati. Nemoj ti sići ništa, samo ti bubaj. Samo bubaj, evo. Pa Fehada, je u tebi baš tako u životu leže jedno, samo bubaj? Buboš, uvijek buboš. Ja uvijek bubam, eto zna, uvijek bubam sve. Ja zove baba. Čiji je baba? Moj. Ja. Fehada, kako recimo, evo ja sam i kolega, evo mi smo novi, jel? Nismo naučili ovako na ljude poput tebe da se baš tako šaliti, evo, ko si sad rekao i na svoj račun. A kako recimo, ako generalno ljudi reaguju, kako recimo žene kad prvi put upoznaju nešto, kad... Ma znaš šta, isto sam magnet. Tu će živa istina. Digos, nikad nisam ni s kim sjela ni popričala da odmah nije se prijateljstvo stvorilo i da nismo odmah se pošli družiti, svašta nešto. Boga mi. I ove mladica ima ovi novi. I on ima svašta reknem, ali nikad su životu, nijedna neće razljutit. Nijedna. I onda one mene dojdu, obilaze, to šta će ko mlade. A on ima svašta reknem, pa ja. Dođeš im, dođe i malo, znači, ja. Ko izduvni ventil, čini mi se. Popravi raspoloženje kad je tmuran dan. Kako Hanka je se to duše i samo klima? Ma ona je da klima na kuglu. Isto kad konja nestane žita je i ona na kuglu. Pa ja, ona je nakao. Nemoj, moja Hanka, ja nju volim. A što god ja nju reknem, ona se neće namera ljutit.
Ništa sirotica. Onda, Fehada, evo mi ćemo prič podijut kako jest, što jest. Pa ako se neko javi za kuhinju, možemo dati tvoj broj. Ma daj, sve redom, brojeve, koši, mini. Nemoj mini. Nemoj mini. Gde svoj, koji je tvoj broj, da nas diktiraj broj. 061-054-127-1. Sporije. 061-054-127. Klok. Isto mu žikno je danas kada je vikala klok je jo. Mi smo gaj, bit ćemo fini klok. Ja tako. E, a za zubara ja neću ništa garantirati. Nemoj ribiju. Ja sam rekla, kad ova ispane, onda će na taket kako je bilo. Godno će biti dimenzije za mene. Pa šta će ne imati? To će mi zubi, koji mogu jaš mjese bez zubi, da ti vidiš što ide već. Ja, mamak iz Lukavca bio šofer. Seo mu ime, ako bude gledao, znaće ona. A kaže on mene, Fehoda, ide se na novu džumruku, idem i oboga me. Idem i osam, hajde. I osam sadnimo i tamo, kaže on mene, neće reko nigdje jest. Ne volim ništa, kup ćemo kilu pečenja i jest ćemo i ne. Kaže on mene, hajde onoj Fehoda, ti imao jedno možda kilometara do pećinja. Aj ti nama kaže kupi, evo te 20 maraka, bilo tada pećinje 15 maraka. Mogla sam uzeti i hleb. Sada ne merem uzeti ništa. Ni hleb ni pećinje. Sad ni po kilo. Ja. I ja sam ti brdo i ja sam sebi donila to pećinje, ja sam sjela. I on je imao neku svoju i ja sam sjela. I ja gledajući u njega, trpam ja, trpam. Kad je on, nema. Sve opojila. Kaže on meni, ovako izrednju me, seja. Fehoda, rekao, ho, pa di je meso, rekao, ne pojela jo, sve. A ti gledaj koga hošta, mene briga. Kaže on mene, ako sam ikad vidio ženu bez zubi da jede pečenje. Evo ti 20, haj kupio sebi kilu i... Na sebi kilu. Još boga me, ako bude gledao, znaćem. I on ti je onaj meni dao još par, ošla je opet kupi sebi. Ali nisam više mogla, ono, onaj mi uvalio nekakve sve žlipe. Oj, on imam ktinu razlovoćit. Kad je to debelo, ne mreš ja. Kad je to bilo prikupo? Ima, koliko ima mina kad je bila na ova džuma gore u dubu, pa prija malo. Kad je bila rebija za mudrizom? Imaš 7 godina, je bilo ja, bila ja. E, tada. Znači, imaš problem, taj problem sa zubima je dugo. Uff, pojeli mi i bolan. Pojeli, nora zube. Ja. Dobro, Fehada. Ja. Ništa, evo, možemo popiti kafci ili tako kolega. Mo sve mora, sad ćemo jest. Sa nećemo jest. Hoćemo, boga mi ponemrža, sad će ova pila razletilo po tevsi, sad ćemo. A jo, moramo jest. Ću pozdravi koga, ja, maš. Koga, hoću svakoga. Uj, koga, ja nemam, ja sad kad tebe brojela, znaš ti koliki je spisak. Znam da je u Stranki imaš prijatelj, evo, rekla si. Jutro si rekla, neću nikom. Sad da li su živi, ne znaš. Ko? U Stranki. U Stranke, imam joj Stranku svoju, imam i Aliju, imam Husu svog Ugorka, imam Adeta Polcajca, imam odbor ovoj sav, imam svakoga svoju braću, komšije koji me voli. U sestra neće ni gledat, neće ja ni pozdravljati, što će je pozdravljati. Ma ne znam kako iskrisilja, ako ne znaju taj tata broda. I eto, a neš, nešao je odmah ići kući. No joj ću malo još snimat. Ja, pa ono joj onda odmor ćemo. Ja što sam pozdravila sad u prvoj turi, pozdravila. Aha. Pa sve oni što te znaju. A ne, mi imamo ići i još snimati to, ne mislim ovdje s tobom. Ko je gazda? Pošto radimo kod njih, moraš i njih. Pa no, novela sam ih, da sam joj... Pa nije se pohvalila da radi pa nije, nigdje. Pa radimo na Malinjak. Na Malinjak. Ma Duško i Miki, koji one drže, one onaj... V klub. Ja. I eto ono... Crvene, crne, koje su? Polka i Polka. Sadira, Nadira, ne znam nije kako. Sabira. Ma ne znam. To do neki dan su yeah. Se brali. E tako ti je to moj šadi kroz život, svašta nešto prošla. Ma šta je ono, nek sam vola, ni mi je ni žao. Jel ti žao što ne ješ djece, smijem pitati? Pa na jednu ruku jest, a na drugu nije zato što mi je čovjek bio ženjen. Znaoš. Ja kad sam išla... Onaj, eto umro mi je taj doktor, hvala Bogu, Rifet, kaže onaj, što, kad sam ono imala svakakvi problema, kaže što ne rađaš. I sad jednom pa drugi put kad odim pa svašta nešto, noše ko šta je doktore.
Ja bi, ali gdje? Čovjek nema. Kaže, dite, pa jedno kako od kući. Pa šta radi, pa šta je ono šta radi? Uglavnom da nema. A ja. Ja tako. A na jednu ruku jest, a na drugu mi nije žao. Sad pogotovo na ovaktu. Ali eto da imao, da i Bog dao, pa eto neka i nek... Kad bi sidla pred Konzumom. A ja. Onda ba, nismo imali to primanje i tako da je to svašta nešto. Toliko godina se živlo bez ičega. E sad imamo tu boračku, kad je raspodijelim, rekla sam nemoj ja nide za sabankomata, nek odmah oni svoje odvoje pa ćemo i otići po ono stolu. No, imam 240. I sad ti odredi mjesec dana, sve poplaća i šta će ti ostati, ne mreš piti pola litra mlijeka mjesečno. Da, nadam zapravo. Teško. Jel tako? 240 maraka imamo. Nemoguće nije da ti. Može. Ja, šta ću? Sad to, pogotovo sad ovo sve poskupilo. Sovince, pleti da. Čarape koji je. Nemar. Što će čarape, uzmeš kančilo sedam, a ispleteš dvoje. Vodu. I vodu vari, vodu hlodi. Nema od tog ništa. Čekaj, nisu dvoje 20 maraka. Četiri marke. Čarape? Da, ja. Sad nam po četiri plaće. Četiri. A, malo. Pa jest. Ma nema od tog ništa. A ručni rad? Ja, nema od tog ništa. I ja tako, ali ovo Danielo na faku, imala mi momka koji je tamo daleko, koji mi je uzimu, ma ko, ono više nema, majka ga neće rodit. Neće, Boga me obdala iz sela, on bi mene zatrpao sa svime. Jez Boga, da ga Allah nagradi, on će znat ko je on. Eto. I to je tako, imam dobri na, dobrog naroda i dobrog komšiluka. Imam Boga. I svi su oni meni dobri na svoj... Svako na svoj način. Ja, svako na svoj način je dobar. Ni s kim nemam problema, ni on niko ni mene ne dirao. Ja ako se i našalim, možda nekad nekog i uvrijedim. Ali eto, hajde, oprosti mi, možda je veli hajku, eto tako šta je. Onda nekad rekao kaže hajku, fe, hoda, možda misle da nisam ni u redu. Ja nisam nikad ni posjetila psihijatra, trebala bi malo, bogam da i odem. Ona, da vidim da sam ja u redu. Znaš, jer pošto narod to toliko oprašta, jer sad ti se uvrijedi se za sitnicu. No, yes. A ja prilazim, što je do djete bila tvoj da ti, jel tako? Ja, bar. Ja, to je tako. Pa, hvala. Nema na čemu, samo sidi, sad ćemo jesti, niješ nikud. Dobro. Ja. Mino, hvala i tebi. To će tako. Zavjert. Ništa, opet i mene ljudi. Omin, svi i vi, da Bog da bi zdravi živi. Moramo dogovoriti jednu posjetu ovako, ali da nam imamo kakvo društvo još da to... Moj sovraćan je... Da malo začini. E, kad je u mene Adin išao u školu, Odivera mi bio mali, zatekla ga u 4 godine i ja sam sa njim baratala i sve to, i narastu, hvala Allahu i u Slovenije, ali ne gledao me niko, hvala Bogu. Noš. Znaš, ono, pretežno, takije te osobe te uopšte ne gledaju. Jer ti kad nekom je nešto, izađeš u susret, ti si za njega niko i ništa. Sad ide najprije, najbolje ide laž, to ide sad dobro, to dobro pali u svemu. Iako si nekako ono, znaš. A sad šta je obična fehoda za njega, nije ništa. Ma šta nas briga za nju? E, nje, za njega sam zatekla, kaže ti on meni, strina, rekao, ha, išu u školu. Ja tek došla jobalom maksom. Kaže on meni, imamo onaj, hajde ti se najdi na iškuće, hoće mi doći žene. Kaže ono, neću imam učit prirodu i društvo, rekao, priroda na ovli i društvo ću ti sad sabrat. Ne imaš kad učit. Eno ti priroda na ovli. Tako. E, onda oženi mi se brat. Ostanem isto od 4 godine, mali Adam moj. Njega sam vodala 2 godine u školu, eno mi ga sad je 3. srednji. Eno. A onaj mi je mali umru od 12 godina. Onaj mali. Imao distrofiju mišića. Hodali smo za njega, saberali smo mu. Svašta smo, ali eto, onaj, nije bilo na fake. E, njega sad, onaj, isto sam bolila. I eto, imam te dice, svači. Nekaj. Tuđa djeca kao tvoja? Mo, svi su oni moji. Svi. Samo onu volim. To je stara majka? Moja mama, rahmet joj duš. E, s njom svako jutro pijem kafu, pričam sa njom, razgovaram. Kad je to ono, nisam imala dide to tu, da sve tu patla se sa tom vodom i sa tim smještajem, sa svime, kako kad nemaš ništa. Pa, pukao mi ođak od odgova skroj sa vrha na dnu. I sajestu išle, curilo ja. Išlo je to, nije niko se išlo u opštinu tamo, kaže, oni meni nekako zaoće, tamo bomamo, kada će ja doći narije za zaoće. Šta sam ja, nemao tu ništa. I momak se najdi napravi, on meni sve i sobom uredi, sredi, oni mene smjeste.
I opet taj brat isto sve, on majstor, uvijek je on tu prisutan. I ona, i moja mama kaže, ona je tako, ej, kaže, Bože dragi, da mi je dožive da ti to opremiš i da imaš malo širine, pa kad ti kod uvijek, u tebi uvijek neko imao. Pa nek ti je fino da imaš s nekim, znaš. I eto, alo, da ne, ona, ona je to, razboli se, umre, i ta ona faka, sva iza nje, znaš, sve se to iza nje odvijelo. Sad rekao da vidi da ona, da ja imam i kupatilo, da, da ja, ali eto, nije to, ona nije bila na faki tada, probrila sad i tu, je tu, eto. Još samo da mi hoće provjeriti kakav, da mi kupi eto tu kuhinju, Bog te stvorio, pa da imam gdje metat. Vidj suđa, ja uvijek njega moram prat. Na stolu, ja? Ja imam i tamo u sobi. A imaš li vodu vedenu? Imam sve. Ne vidim tu. A ne, tam, bilo, tam je bilo špajz. I sad tamo ovaj majstor što je radio, on je tamo meni ostavio vruću i hladnu. I sad nemam ni sudopira da bi ja mogla sad perim uvijek napolju. Suđa dok još malo, no znaš, pa ću, kad nabavimo da ću prat u kući. E sad ovdje mi je odmah šakt. I sad odmah mogu, znaš, kad bi nešto bilo, odmah onda izbijemo i napravimo vodu. Znaš. Mm-hmm. I tako, u mene brat ovo napravio, kaže, ako mogneš kad, pa eto da se kupi. Znači ovo nek ti ovako i ostane i tako da je to sve polijepio. I eto to isto. Koliko imamo, kako si ti uradila? Mina, draga će. Nema mjesec dana možda. Ja, možda, to je sve napravio. Vidi se da je to nova, ali hajde opet. Ja, vidi, ja. Hajde reko opet, ne znam, žena li je podržava, čisti, možda je staro godinama. Čisti, no i opet će, ja, to sve opet će održavati, isto nekdo. Ne, ne, onako u komentarši, lijepo, vidi se da je novo, kao novo, tako ja. Se mislio. Znači, samo onaj moj nosio ga u šupu tamo, kad se majstori bile, nije tamo spremala u šupe, i onaj, ispanemo struniš pored, vidiš da nije čvrst. No. Da je se nagio, ja. Možda je razbio me ono gore, ono, vidiš one ručke što se ovako uvrći, zavrći. Pa dragi se, kako će ti ispa struniš pored, ti taki mrga mašala. Nemaš u sebi 63 kile, vi se mašala dobro. Ispa u struniš pored. Kad ono ovdje nema ni jedne kvake, bok, te ne ubio, ti sam joj se. A ja, evo, ta vira. Ej, Bože, dragi. Ja, da. Ja, to ti je tako. Terapija, da, si živa i zdrava. Ovi, svi, brate. Ostan kako pozitivna, ti sačuvaj to. Uvijek, Boga mi. Nekad se ja ne mijenjam, nikad. Ovi što su mene zavoli gore, i taj Duško i Miki. Oni mene nisu nikad u životu bili. Oni su jako ozbiljni, fini ljudi. Oni se nikad nisu toliko smijali. Ja kako sam došla gore, oni samo viću daj nam nju, nedostaje mi. Ja gore odem i oko... Razonoda, ja. Ja, Boga, me ja tu iće, žena piše, Alma, hoće mi doći šefica, to čovjek, šefa, Jelena, i hoće mi doći, te kaže, i napisala, nedostaješ nam. Pa hajde, ujte, kad vam nedostajem, pa šta ja toliko čekate? Ja da vidim da ti fali kuhinja i... Neće oni meni to kupit. Nisu oni zainteresovani toliko. Neće, neće. Samo oni hoće eto onako da me imaju, eto da mi moramo tako pričati. Ja. Aj, dobro. Ja, bolje što neće, neće. Ne vremena reći da hoće kad neće. Dobro. Ne. Hvala ja. A moj Vuso, Ugorak, ja da njemu reknem, on bi to meni nabavio. Ali ne mogu kad ja zauzet, onda ne mene stid me. Sve mi čovjek urodio i sad haj rekneš mi još u fali kuhinja, a nije još dolazio da vidi kako je se to sredilo. Da primi posao kako ono kažu. Ja, on ja. Huso je jako fin čovjek. Ono nema, on bi trebao biti presjednik što se tiče Huse. On je ovu dolinu svu održao i šta god djece imao, možda, Bog zna koliko, preko možda i 50 da i školuje samo karte. A di gošta kome fali, Huso je tu, Huso je tu, Huso je tu. Tu ti je živo istro, ono više nema naku, Boga mi. Huso, svaka. Huso je Huso. Irek priča šta god ko hoće. On je mene valio i ja. I šta, pamtimo pa? Ja, ja. Pa makar smijehom vratit. Ja. Pa eto, vala sam, kaže, kad smo ovdje voravali, kaže on mene na fehada. Rekao, dragi Huso, kad završimo, dovedi ti mene. Onaj, da moramo nešto da jedemo, pijemo. Kaže on, meni ne treba meni fehada ništa, samo ti nama iz pecke, da si kompira i sira. O, mukio mi to, samo nemoj trošiti, Janja, Huso, drugi. To nije problem, ja. Janja mora trošiti. Krompira u rijeni, ja. Samo ja kompira. I eto, zvala ga 2-3 puta, njegovu ženu, ona radi u bolnici gore, ne znam šta radi. Onaj, da dojdu, eto, još nije se odazvao, pa šta ja znam. Ja. Nek je zdrav i živ, uglavnom njemu fala za sve, on je borac, za sav narod svijeta, bez Boga. Ono nema, onako, kako onako znao partikat? Ovo da je meni neko radio sad ovo kupatilo, ne bi mogla mašina ni istati. To onda. Ono bi sve razvalilo, ono, a kako on to sve uklopio, sve u cent?
sve u cent je on to urodio. Svako se rodi za nešto. Ja, ali on je za ovo to stvoren, ono ne, evo ja. Johana! Aj po salami na jednu. Hodi ručoj! Fehada, pozdravimo gledalce i... Joj to... Aloha, ima onet. Za kraj, vrijedi spomenuti jednu sitnicu. Krivci za mnoge naše priče ste upravo vi, poštovani gledalci. Vjerojatno se pitate kako. E pa, jednostavno. Mnogi od vas su pronašli naše kontakt informacije koje su svakodnevno dostupne na internetu i svim našim portalima, stranicama i kanalima. Tako ćete ispod upravo svake naše priče na YouTube kanalu pronaći kontakt brojeve svih naših kolega i kolegica koji svakodnevno donose nove razgovore i priče, vesele, zanimljive, radosne, ali i one tužne. Ne znam, Mina! Kako hoće čovjek li, nauči svašta? Hoće li oni fehodi? Hoće, pa ja sad čekam, evo sve izvirivam kad će me nazvati. Aha. A s tobom sam u kontaktu da, bio? Da, da. Halali! Pazi, pazi, tamo. A nisam siguran, kad gledam sliku, jel bože, ono žena je li... Jes, bolje, putica naša. A svi da kako to Hajrija skontala sve? A, kako? Ja. Pa znaš šta ono je? Kako se on druži? Joj, sve moje, oni je kupci. Dobro. Jer proizvodnja pilodi. I onda one meni sve pokupuju, Allah i nagradio, to ide biznis na sve. Čućemo se. Poleno mi. O Bože. Dakle, imate priču. Nazovite, javite, pišite. A mi ćemo gledati da sve vaše prijedloge ostvarimo što je moguće prije, a naravno da su u skladu sa našim mogućnostima. I za kraj. Nemojte zaboraviti da zapratite naš YouTube kanal tatabrada.tv i da nas sa svojim pregledima podržite u daljnjem radu.